ne propustite vašu omiljenu emisiju Talk Show. Saznajte šta se trenutno događa u životu Branke Sovrlić. Pa dobro, bila sam malo na odmoru, iskoristila sam priliku dok je kod nas malo hladno, dok je sveže, da odem vani. Eto, bila sam 10 dana, kao što se vidi, ispriložila. Lepa boja. Da, ovaj, dobro, važno je bilo sunce i more i to, a kao što znate imam i drugi posao, pa onda moram kad je kod nas aktuelno, kad je leto, da budem i tu prisutna malo, pa kasnije ću kad budu hladni dani na jesen otići malo ponovo na odmor. Polako snimam, imam evo novu pesmu kod vas u emisiji sam donela, novu. Čućemo je nešto kasnije. Da, eto, mogu se pohvaliti, to mi je napisala tekst moja koleginica, jako dobra drugarica Marta Savić. Da. Šta o estetskim intervencijama misli Snežana Babić Sneki? Veoma mlade žene, devojke. Ono što je katastrofalno, sam čula informaciju da sa 18 godina za maturu dolaze da bi ugradile 2-3 kubika usne ili šta ja znam. Pa recimo moment da tata vodi ćerku da izvrši neke korektivne uvećanja i tako dalje. Ja se ježim povodom tih stvari. Ili poklon za 18. Ja sam recimo tolike godine provela na estradi, prosto ništa na sebi nisam odradila. Ovo ne znači da sam ja protivnik estetskih intervencija i da onaj ko želi ne treba to da uradi. Znači, ko voli neka izvoli, ali kažem da treba pametno raditi. Nisam pristalica silikona, nisam pristalica tih ogromnih majmunskih usana, nisam uopšte pristalica te estetske hirurgije koja je na Balkanu tako zauzela jedan pijedestal nečega popularnog i onda sve te žene liče jedna na drugu. Beki Bekić postavit će vam interesantno pitanje i daće još interesantniji odgovor. Šta rade dva papirića na ulici? Cepaju se. Za vas uživo svira maestro Boki Milošević. Uživo peva Milica Milić. Hey, da sveže mleko mi...